Dobar dan, vi pratite podcast Moć istinitih priča. Ja sam Vanja Banović. Skoro sam na sajtu Centra za istraživačko novinarstvo Srbije pronašla jedno istraživanje u kojem je učestvovalo više od 1000 žena, a koje su prijavile neki oblik nasilja u akušerstvu. Jedna od ovih 1000 žena, Vera Ignjatijević, je moja današnja gošća. I njena priča nije samo jedna obična priča jedne obične žene. Ova priča je svedočanstvo sistemskog akušerskog nasilja, neprofesionalnosti i apsolutnog odsustva empatije zdravstvenog osoblja prema ženama koje se nalaze u najosetljivijim momentima u svom životu. Verina priča ledi krv u žilama, ali u isto vreme ona je jedan mali, ali vredan korak napred koji menja granice. Draga Vera, dobrodošla i hvala ti što si odlučila da govoriš u podcastu. Hvala puno na pozivu. Hajde da mi krenemo od početka, od onog malo lepšeg dela. Ti si meni u našem informativnom razgovoru rekla da ste i ti i muž 13 godina živeli i radili kao pomorci. Vi ste se i upoznali na brodu, je li tako? Mi smo se upoznali 2016. godine na brodu, a inače pre toga ja sam krenula 2011. a on 2012. godine. Nismo se znali do 2016. iako smo radili na istoj kompaniji, prosto velika kompanija, da eto nije se desilo. Nakon toga smo promenili kompaniju, otišli na rečni brod i tu se upoznali, tako počeli našu vezu, a kasnije i zajednički život. Pa eto, obišli ste, mogu da kažem, pola sveta, je li tako? Otkud to da posle 13 godina ste odlučili da se vratite u Srbiju i živite u jednom selu nedaleko od Aranđelovca, je li tako? Tako je, ja sam inače iz tog sela, selo Banja je u pitanju, nadomak Aranđelovca. Ja sam inače odatle, suprug je rođen u Republici Srpskoj, ali je za vrijeme rata njegovi su prešli u Suboticu, tako da je on faktički odrastao u Subotici. Pa mi smo 13 godina putovali što brodom, što ovako u našoj režiji, da kažem, dosta smo putovali i negde u nekom momentu kad smo razmišljali gdje bismo voljeli da živimo, na osnovu svega što smo vidjeli i u inostranstvu i prosto kako se inostranstvo ponaša prema ljudima koji nisu državljani, prosto naš neki zaključak je bio gdje god bi živjeli, ne bi bilo to. Znači, ne bi mi nikada bili zapravo državljani ni Nemačke, ni Austrije, pa ni Amerike. Znači, bukvalno gdje god odete, vi ste migrant. Tako da smo odlučili smo da živimo u Srbiji baš iz tog razloga. Tu smo, da kažemo, svoji na svome, pričamo naš jezik, naša kultura, a odlučili smo se za selo. Meni je inače bilo apsolutno sve jedno gdje ću živjeti u Srbiji. A suprug je inače neko ko je od uvek voleo da se bavi vinogradarstvom i da proizvodi svoje sopstveno vino, a inače ovdje područje odakle sam ja baš, to su obronci planine Venčac, ovdje ima dosta vinogradara, tako da eto, tu smo pronašli naš hektar zemlje, da kažem, i trenutno suprug ove godine prvi put proizveo svoju rakiju, sljedeće godine će biti vino od njegovog grožđa. Po čist, čestitam. Pa to kad dođem za Srbiju ima da ga podsjetim pa da probamo mi to. I vi ste sagradili kuću, venčali se, sve super i hteli ste odmah naravno da imate bebu. I ti si u tom momentu 36-7 godina imala, je li tako? Da li je bilo nekog straha da li ćeš ostati trudna odmah ili ne? Kako ste razmišljali? Pa ja sam u tom momentu imala 37 godina i inače kad smo krenuli da pričamo već o tome da želimo potomstvo, pa prosto eto, trenutno je takva situacija da se dosta njih bori sa potomstvom i naravno i u našem okruženju. Neki razgovor koji smo ja i suprug vodili, to je da se nećemo nešto puno opterećivati, znači vidjet ćemo ako može, ako ne može, mislim nije kraj sveta, prvenstveno
mi smo se venčali zbog sebe i živimo zajedno. Nije, znači, da me neko ne shvati pogrešno, najlepša stvar na svetu je imati dete, ali nije presudna da bi opstao nečiji brak, ukoliko je to istinski i iskreno, naravno. Tako da nismo imali neki pritisak u onom momentu kad smo mi rešili da pravimo bebu. Ono što je ispalo dobro, da kažem, kasnije, naravno, eto, ta trudnoća je završena tako kako je završena. Nismo imali problem sa ostajanjem u drugom stanju. Ja sam došla kući i završila sa brodom u maju mesecu. Već u junu sam bila tu. Tako da, i neverovatna sreća, jel tako? Da se baš odmah dovodilo i naravno mi smo bili presrećni, ali eto, sticajem okolnosti, kažem, tako se završilo kako se završilo. Da, ići ćemo u detalje što se tiče te tvoje prve trudnoće. Kada u početku je sve delovalo normalno, je tako? Možeš da nam ispričaš i o tom prvom ultrazvuku i kako je sve išlo? Pa što se tiče početka, ja sam odmah uradila test za trudnoću nakon neke možda 4 nedelje koji je bio pozitivan. I ono kako, da kažem, kako smo i pre trudnoće mi planirali, ukoliko dođe do trudnoće, da ćemo krenuti, što kažu, uredno da vodimo, da ćemo odmah otići kod doktora da potvrdi, da vidi da je sve u redu. I tako se i desilo. Plan je neki bio da trudnoću do nekog možda 4. meseca vodim u Aranđelovcu, a kasnije da se prebacim u Beograd u privatnu bolnicu Belmedic, u kojoj smo i planirali da bude porođaj. Znači, moja porodica zapravo nema neko lepo iskustvo sa državnom bolnicom u Aranđelovcu, tako da nismo planirali svakako porođaj u državnoj instituciji. Ja sam išla na prvi ultrazvuk i da potvrdim trudnoću kod načelnika ginekologije u Aranđelovcu, to je dr. Slobodan Plećić, kod koga sam inače išla na redovne ginekološke preglede jednogodišnje. Otišla sam kod njega u njegovu privatnu ordinaciju, gde je on potvrdio trudnoću, rekao sve je okej, sve je u najboljem redu. I kasnije, znači, ja sam se dogovorila, suprug i jasno zajedno bili unutra, dogovorili smo se sa njim kada je naredni pregled, šta on savetuje. Tako da on je potvrdio, kažem, da je sve u redu i posavjetovao da se urade testovi baš zbog mojih godina, a mi smo svakako i htjeli da uradimo neki od testova bez obzira na godinu. Misliš na prenatalne testove? Mislim na prenatalne testove, o kojima mi u tom momentu ne znamo apsolutno ništa i nekako smo imali poverenje u doktora da će nam on zapravo objasniti najbolje koji je, recimo, pa neću kažem najbolji, ali da nam objasni pojedinačno šta koji test, šta možemo da očekujemo od tog testa. Što, nažalost, kasnije tek mi smo shvatili da je zapravo od samog početka moje vođenje trudnoće nije baš bilo kako treba. I on predlaže prvo neinvazivni prenatalni test. Pa ono što je on nama predložio, on je rekao da trenutno sada na tržištu postoje prenatalni neinvazivni testovi koji su fantastični. Tačnost tog testa je 99,9%, izvadi se samo krv, znači nema bojazni uopšte od recimo, jer invazivni test naravno ulazi s iglom u stomak, pa je sad to kao može da se zakomplikuje, može da dođe do spontanog. Mi u tom momentu, kažem, ne znamo ništa o tome i prosto, eto, poverovali smo njemu kao načelniku ginekologije, a on prosto ima najbolje, šta je najbolje za nas. On je rekao, eto, neki sveobuhvatni, zato što vi možete da radite i parcijalno, znači delove, u svakom slučaju cena igra, da kažemo, najveću ulogu. Suprug smo se odlučili za taj sveobuhvatni, to je bio Verify test. Ja mislim da je bio oko 980 evra, tako neka cifra. I on se radi najranije od 11. nedelje trudnoće. Ono što je meni tad doktor rekao, to je da pre prenatalnog testa ja dođem
kod njega na pregled. Kako bi Dobro. on potvrdio da prosto se plod razvio dovoljno da prosto i može da se uradi. Znači, prenatalni Da. test i da je sve u redu kako treba. Ja sam otišla kod njega u 11. nedelji gde je on na pregledu primetio da je nuhalni nabor kod bebe 3. On je izmerio da je 3. Tad je rekao, jer se tad između ostalog i meri taj nuhalni nabor, Dobro. i on je rekao maksimalna granica, može da se desi da nešto nije u redu, da postoji neka genetska anomalija, ali postoje i slučajevi, to nije znači 100%, ne određujete vi samo na osnovu nuhalnog napora, ali u dosta slučajeva se dogodi da sve i bude u redu na kraju sa detetom. Je rekao, ne možemo sada znači ništa da kažemo, sve ostalo je u redu, dete ima nosnu kost, uglavnom se sumnja na Downov sindrom kad je taj nuhalni nabor povišen, ali kako on rekao, ja ovdje vidim nosnu kost, znači beba ima nosnu kost, deca sa Downovim sindromom nemaju, tako da je on rekao možda je sve u redu, hajde da uradimo test, pa da sačekamo znači rezultate testa. I otišla, uradila prenatalni test, rezultat je stigao nakon 7 dana. Ali da, ovo što bih da napomenem, on je rekao, znači, ukoliko test nije u redu i ukoliko se vi odlučite za prekid trudnoće, ja imam pravo po zakonu i znači mi verujemo da je taj test 100% validan, odnosno 99,9% kako mi oni predstavljaju. Međutim, tek kad je stigao test nakon 7 dana, onda se bukvalno otvorila Pandorina kutija, pa smo saznali da baš i ne funkcioniše posle tako. Kako je on rekao. Dobro, i šta je onda on predložio? Onda je on predložio amniocentezu, je li tako bilo? Pa ne, on je stigao je rezultat testa, znači mene su nazvali ljudi iz Verifida i rekli mi stigao je vaš rezultat i postoji mogućnost, odnosno sumnja se na Downov sindrom. Sad, meni tu već tad nije bilo jasno. Ja sam rekla, kako mislite sumnja se? Mislim, ok, 99,9%, jedan taj posto, 0,1 da. Ali kako se sumnja? Mislim, je Downov sindrom ili nije? Pa kaže, postoji poviše rizik. Znači, postoji rizik da je u pitanju Downov sindrom, ali ništa to nije sigurno. I sad, ja, neko ko je laik, ko se ne razume u medicinu, vi kažete, pa postoji mogućnost, možda jeste, možda nije. Šta sad? Šta dalje radimo kad do tad mene je i doktor uverio, a prosto i ljudi iz Verify testa da je to 100% tako. Znači, šta kaže, to je to. Žena je meni rekla, pa znate šta, ovo je ipak neinvazivni test koji se radi putem vaše krvi i tu može da dođe do toga prosto do greške. Mi smo imali u njihovom, znači, dugogodišnjem radu gdje je dolazilo do greške. Može da bude lažno pozitivan, a može da bude i lažno negativan. Znači, vi kad dobijete taj test da je 100% sve u redu, može da bude lažno laž. I znači, eto, ja kažem šokirana u tom momentu, kažem, dobro, šta sad mislim, šta sad treba da radim? Pa kaže, ništa, mi ćemo vas poslati da uradite biopsiju korijonskih čupica, jer je to bila 12. nedelja, amniosinteza se radi, ako se ne moram, negde od 16. 17. Pa sad da ne bih čekala, znači o njihovom trošku, oni će me poslati u privatnu ordinaciju, ukoliko ja to želim. Naravno, ja sam rekla da naravno želim. Tad ćete, kaže, znati 100% znači o čemu se radi. I sad, znate, mi smo prvo šokirani, vi ne očekujete, bez obzira ako je bilo nagoveštaja da je možda da nije dete genetski ispravno, vi se nadate naravno da je sve u redu. Naravno, da. Onda mi, znači, sad razmatramo šta ćemo da radimo, ne znamo i dalje ništa o tome, sad nam je sve to zbunjujuće. Ja sam otišla, uradila biopsiju korijonskih čupica kod doktora Dejana Dimitrijevića, u njegovoj ordinaciji,
gde sam ja mislila opet da je to sve u redu, da se ta intervencija izvodi tako. Nažalost, ispostavilo se kasnije, opet saznajem da nije baš sve bilo kako treba, da uslovi nisu bili baš sterilni. Da, o tome želim da pričamo, to si mi baš spomenuo. Da. Tako da, a što se tiče inače Aranđelovca i doktora u Aranđelovcu, ja kad sam njega pozvala da mu kažem da je stigao verify test i da je on, da se sumnja na Downov sindrom, ali da prosto treba da se uradi, da se potvrdi invazivnim testom, on je rekao, ma šta ćeš ti sad raditi taj invazivni test, tako su oni rekli, to je to, dođi ti ovde da prekineš trudnoću. Ja sam rekla, ali jer u međuvremenu suprug i ja istražujemo, znači preko interneta da neke informacije pronađemo, gde sam ja sad pročitala da ukoliko želim prekid trudnoće, tu postoji, znači po zakonu Republike Srbije, da imate pravo, mora da se potvrdi invazivnom metodom, pa nakon toga da imate odobrenje komisije, idete na prijemu u tercijalnu ustanovu, ustanove koje to rade, znači u Aranđelovcu se to ne izgleda, jer ne postoji komisija. Ja sam sve to njemu sam rekla što bi on trebao meni da kaže, ja sad pričam njemu, on kaže ovde ti ne treba ni komisija ni ništa, ti dođe, ja ću prekinuti trudnoću, ja kažem, ali ja ne želim tako da idem, znači ajde ako već, mislim prvo ne znamo da li dete 100% ima neku genetsku anomaliju ili nema, ali sve i da se potvrdi, sve i da se odlučim za prekid, zašto ne bih išla legalnim putem, zakon je jasan, definisan i zakon uopšte nije loš, zakon je dobro napisan. Mislim, to je moje neko mišljenje i on je rekao, ma baš ti ga radi kako god ti hoćeš. Tako da ja više s njim nisam ni komunicirala. I reci mi, kada si išla na tu biopsiju, ako možeš malo detaljnije da nam ispričaš o celom procesu. Rekla si mi da doktor nije sterilisao tvoj stomak. Pa ja sam otišla na biopsiju korenskih čupica, znači to je zahvat koji isto ja nisam znala, znači kako u potpunosti se izvodi. Naravno, opet kažem, imate kao neko poverenje u doktora. Doktor je bukvalno uzeo parče vate i tu gde će ubosti u moj stomak, tamo je taj deo bio, da kažem, sterilan. Inače, kasnije ja sam i u Narodnom frontu i kod primariosa Dobrosavljevića shvatila da ipak ceo stomak treba da bude sterilan, da se očisti. Onda je izvadio tu neku veliku iglu, to je jedna velika igla koja ulazi u stomak. Ta igla je njemu ispala iz ruke, prekotrljala se preko mog stomaka i pala na krevet. Doduše nije na pod, ali je sve jedno. Bez obzira ispala je, da. Naravno, ispala je. Gde je on uzeo tu iglu ponovo i ubo moj stomak. Tu je pored njega medicinska sestra, da. Tu je medicinska sestra pored njega i on je meni pre toga rekao da će brzo da se završi. Međutim, ja ležim, oni ćute njih dvoje, gledaju u monitor, niko ništa ne govori. Gde on u jednom momentu meni kaže, ovo se sad malo odužilo jer sam ja izgubio iglu. Prebojila mi se igla na monitoru. I sad kad neko kaže izgubio, mislim, toliku iglu, kažem opet, sve to novo za mene, nepoznato, šokantno. Gde njemu medicinska sestra kaže, ali evo doktore, ovde igla. On kaže, nije to igla, ne možete vi vidite, ali ja ne vidim, moram ja da vidim. I tad se okrenuo prema meni i rekao, sad će ovo malo da vas boli jer ja moram da zagrebem da vidim gde mi je igla. I ajde u nekom momentu pojavila se igla na monitoru, završila se ta biopsija, on je meni dao antibiotik, propratno, znači nakon intervencije da pijem. Ja sam došla kući, popila antibiotik, ali već uveče sam krenula da povraćam, gde sam otišla u opštu bolnicu u Aranđelovcu da vidim šta se dešava, jer sam non stop povraćala, nije još bilo dobro. Kad su mi izvadili krv, CRP je bio povišen, došlo je do infekcije zapravo. Dobila sam infekciju i tu 2-3 dana, bukvalno, znači katastrofa. Čak hirurg u Aranđelovcu mu je uputio da idem kod gastroenterologa, jer sam neko inače ko ima problem sa želucem, pa eto, ajde da se to proveri, gde ja naredni dan odlazim kod gastroenterologa u Aranđelovcu, gde mi doktor bukvalno izbacila napolje, iako sam ja u drugom stanju u tom momentu, iako sam joj izložila celu situaciju, gde ona meni kaže,
vi nemate uput, na uput se čeka otprilike oko mjesec dana. Kad dobijete uput, čekate pregled, uzmite uput pa se vratite. Tako da sam ja, nažalost, bila i počela. Gospode Bože. I stigli su rezultati biopsije. Stigli su rezultati biopsije vrlo brzo, gdje se potvrdilo zapravo da je u pitanju trimatomija, odnosno Downov sindrom, i gdje doktor Dejan Dimitrijević je neko poradio u Narodnom frontu. Znači, on je mene nazvao na telefon da mi saopšti rezultat. I ja sam njega kao neko ko radi u ovoj tercijalnoj ustanovi, jer sam pročitala naravno na internetu, informisala sam se gde radi. Ja sam ga pitala da li može da mi objasni koja je sad procedura. Znači, ukoliko želim da prekinem trudnoću, šta sad dalje. Gde on meni rekao, pa znate šta, to bi najbolje bilo da nazovete neku od ustanova pa da vidite kako to funkcioniše, ja to stvarno ne znam. Iako je, kaže, opet neko ko radi u tercijalnoj ustanovi, mislim u Narodnom frontu, prosto čovjek nije želeo. Da, nije želeo jednostavno da se bavi, da objašnjava meni. I nakon toga, znači, opet suprug i ja istražujemo preko interneta da vidimo šta dalje, šta ćemo. Da. I, znači, ono što sam ja znala, to je da se u Aranđelovcu sigurno ne radi prekid, jer oni nemaju komisiju, prosto nisu stručni, ne mogu to da rade. Aranđelovac inače pripada Kragujevcu, znači jel da kažemo, ja bi trebala da radim prekid ili u Kragujevcu ili u Beogradu. Za to mi naravno treba uput. Da. Gde sam ja pozvala ponovo načelnika ginekologije, gdje on meni rekao, pa idi kod nekog pa neki da uput. Tako da sam ja otišla u ženski dispanzer i promenila lekara, prosto jer očigledno on se inače i u ženskom dispanzeru vodio kao moj lekar, pošto očigledno on nije hteo da mi da taj uput. Ja sam promenila doktora, dolazim kod doktora Pešića, ulazim i kažem, znači potreban mi je uput za ustanovu gde mogu da idem na dalje konsultacije, u pitanju je Downov sindrom, gde on meni kaže, aha, vi ste, znači, pa i žena sa Downovim sindromom. Mislim, to se već priča, pročulo se. Ali prvo, znate kako se oni izražavaju, mislim, ja sam žena sa Downovim sindromom. Da, jasno mi je, da. Nije važno u tom momentu, ali kažem opet. Ja kažem, otkud vi to znate? Pa kaže, pa ja sam video, kaže, vaš ultrazvuk. Mi smo kolege, znate, doktor Plečić je to nama pokazao u bolnici, tako da ta slika ultrazvuka prosto od mog deteta da se šetala po bolnici gdje je doktor objašnjavao. I ja sam tad rekla, dobro, mislim, treba mi uput, da vidim da li će mi on dati. On je rekao da hoće, međutim, oni to sad preko programa kompjuterski dobijaju termine gdje je slobodno. U ovom slučaju to je bio Narodni front, jer vi prvo idete na genetsko savjetovalište. Ja sam uzela taj uput koji je trebalo socijalno da overi, znači overavate ga u socijalnom, to je sve procedura. I ono što mogu da kažem, to je da je stvarno socijalna ustanova u Aranđelovcu, da su mi stvarno izašli u susret, iako tog dana nije bila komisija, žena je uzela i rekla, tu su doktori, nije nikakav problem, s obzirom da je takva situacija, žao mi je, ja ću vam overiti taj uput. Da. Ja sam pozvala na... Da, s njihove strane, stvarno korektno. Ja sam pozvala Narodni front da vidim kad mogu da dođem. Oni su mi rekli da je petkom genetsko savjetovalište, znači samo petkom je genetsko savjetovalište, ujutro od 8 kreće. Suprug i ja smo otišli i moram da kažem, tu su zaista bile dve jako dobre doktorke, fine. Urađen je pregled gdje mi je ta doktorka objasnila i rekla već je beba počela, znači već se tu vidi Downov sindrom, odnosno ono što bolesti koje prosto dolaze sa Downovim sindromom. Beba je imala veliki cistični higrom oko srca, dosta toga nije funkcionisalo, prosto nije se razvijao plod kako treba i gdje ona meni rekla, vidite, vi imate 37 godina,
ukoliko planirate ponovo da se ostvarite kao majka, najbolje ukoliko uopšte želite da prekinete trudnoću. Oni to vam ostave na izbor, znači to je po zakonu. Da. Ja Da. imam pravo da prekinem, mogu, a i ne moram. Međutim, ona je meni rekla, ukoliko odlučite da prekinete, uradite to odmah, jer mnogo je bolje prekinuti trudnoću ranije nego kasnije. Tim Naravno, da. u celokupne kliničke slike, onoga što su oni videli putem ultrazvuka, ona je meni rekla, meni izgleda da će ovde doći do spontanog u jednom momentu, jer se prosto beba ne razvija kako treba. Tu su mi jako lepo, ništa tu nema lepo, da kažem, objasnile su mi šta je to zapravo Downov sindrom, jer naravno ja imam u okruženju svom poznajem decu koje imaju Downov sindrom, ali prosto vi nekad ne znate koje su to bolesti sa kojima se oni sve susreću. Znači, nije to samo fizički, ne znam, mentalna retardacija, ima tu dosta toga. Ima, kako da ne. Tako da, moram da kažem, stvarno su mi lepo objasnila na jedan lep način koja su moja prava, i u tom momentu ja sam pitala njih da li meni treba sad neki dodatni uput da dođem na prijem u bolnicu, gde su mi one rekle ne. Vi imate celokupnu dokumentaciju, znači njihov potpis je bio poslednji, jer vi morate da idete prvo na genetsko savjetovalište. Znači njihov potpis je bio poslednji, gde su mi one rekli vi možete da dođete već u ponedeljak na prijem, naravno vikendom nema prijema osim za hitne slučajeve, što je logično, ali ukoliko dođe do nekog prevarenja ili nečega, jer kažem sumnjalo se da će doći do spontanog, i tad su mi rekli vi možete doći odmah, naravno šta god da primetite da ideš. I nakon toga ja sam mislila, eto, normalna ustanova, normalni lekari, sve će to opet da kažemo proći što se tiče intervencije kako treba ured. Međutim, onda dolazi do novog problema, do novog iznenađenja. Mi dolazimo u ponedeljak, nakon toga, znači ponedeljak smo sačekali, ja sam došla na prijem, gde su oni uzeli moju dokumentaciju i prijavili. I žena mi kaže, vi sad idete, to je ordinacija u sklopu fronta gde vi dolazite na pregled, znači pre prijema mora da se odradi pregled, to je savjetovalište, tako se zove. Gde ja dolazim tu, ulazim kod doktorke, vrlo neprijatno. To je sad neka druga doktorka, je li? To je sad neka druga doktorka, da, ginekolog, koja treba mene da pregleda. Međutim, pre nego što smo mi došli u Narodni front, moram da kažem, ja sam otišla privatno kod primariosa Aleksandra Dobrosavljevića u ginekologiju u Tiršovu. Za njega sam čula, znači na preporuku, čula sam od meni bliskih žena koje je doktor Dobrosavljević operisala u Narodnom frontu. Jedna žena od karcinoma, jedna je imala neki drugi ginekološki problem. Znači to su, da kažemo, više žena sa različitim problemima koje su meni preporučile i rekla pokušaj da pronađeš doktora Dobrosavljevića, neka i on pogleda. Jer na osnovu svih rezultata vi se opet na kraju, kaže, nadate da to nije to. Da je sve u redu i da je neko pogrešio. I ono što je bilo interesantno, kad sam ja njih pitala gdje doktor radi privatno, meni niko nije znao da kaže. Sve su mi rekle, pa on je u Narodnom frontu, nema potrebe ti da ideš privatno, divan jedan doktor, znači ponaša se tu baš u frontu, ponaša se kao da si privatno otišla kod njega, znači nema potrebe. Međutim, ja kažem, suprug i ja smo pronašli na internetu gde se on nalazi, ja sam zakazala pregled i otišli, primio nas je u subotu, iako subotom ne radi, gde je i on potvrdio da je u pitanju zaista Downov sindrom i gde je on tu ukratko nama objasnio malo oko tih prenatalnih testova, gde sam se ja prosto šokirala koliko mi o tome uopšte nismo znali, koliko doktor iz Aranđelovca uopšte nije objasnio apsolutno ništa vezano za to. I ja sam pri ulasku, znači u ordinaciju u Narodnom frontu za prijem,
izvadila svoju celokupnu dokumentaciju, dala doktorki, ali je na vrhu ostao taj ultrazvuk od doktora Dobrosavljevića koji on uradi u njegovoj privatnoj ordinaciji. Doktorka uzima dokumentaciju, pored nje sedi još jedna doktorka koja, pretpostavljam, ili je bila na stažu ili šta god, uglavnom videlo se da uči od nje. I gde je ona pogledala i rekla, jao, pogledajte doktorka kako fantastično urađen ultrazvuk, nisam imala prilike da vidim ovako jasnu sliku. Tu se odjednom sve menja, ja sam sela na stolicu, doktorka on pogledala i rekla, zašto ste seli, ustane. Ja ustanem, da kaže, dobro, sad možete da sednete, ja sednem ponovo, ona kaže, sad tu su bile dve stolice, jedna naranđasta i jedna zelena, sad tačno se ne sjećam, znam da mi je rekla, na primjer, sad zelena je za nju, a naranđasta je za mene. Uglavnom, morala sam da zamenim stolicu. Aha, znači na pogrešnu stolicu si sela. Da, sela sam na pogrešnu stolicu. Dobro. Ajde, ništa, ustala sam ja sela na drugu. Onda je ona ustala i rekla, sad ustanite i lezite na krevet, sad ćemo da radimo ultrazvuk. Ništa, ja sam legla na krevet, krenuo ultrazvuk, vrlo neprijatan pregled, u kom smislu, jeli, u tome da doktorka kreće slikovito da opisuje kako moja beba izgleda, kako nema kožu, fali joj koža, kako su kosti potpuno deformisane. Sad ona to objašnjava svojoj kolegici, jer vidiš kako izgleda dete s Downovim sindromom, vidiš ovde fale rebra, ovde fale, ne znam, koža, kosti i tako dalje. I u jednom momentu ta druga doktorka kaže, ali ja vidim nosnu kost, gde ona kaže, ma ne, to nije nosna kost, to je plastični nos. Mislim, potpuno onako da kažem, grozan jedan pregled. Ajde, završilo se to. Ja sad očekujem, znači ja idem na prijem, gde ona poziva nekog telefonom i kaže na telefon ovako. Imam jednog Downovca ovde, kakvi ste vi go? I ja pretpostavljam da su oni njoj rekli da nemaju mesta ili da je gužva, šta god. Uglavnom ona kaže, ma ne pravi ona probleme, ništa, vratit ću ja nju u kući, pa nek dođe kroz par nedelja. Ništa, završio se taj razgovor, ona kaže meni, vi sad idite kući, ukoliko dođe do nekog krvarenja ili nečeg, vi se vratite, a najbolje bi bilo da dođete kroz 1, 2, 3 nedelje, da malo beba poraste, pa kad poraste onda da prekinete trudnoću. Sad, totalno nelogično. Znači, ja kažem njoj, ali meni su na genetskom savjetovalištu rekli da ukoliko želim da prekinem trudnoću, da je bolje što pre. Da. Šta se sad, mislim, zašto ne mogu... Da. Zašto vi sad mene ne primate na odeljenje, mislim, za ukupnu dokumentaciju, sve tu. Pa kaže, bolje mnogo kad je malo stariji plod, sačekajte vi. Ja nisam htjela se raspravljam sa njom, jer sam u jednom momentu pomislila, pa zamislite i da me prime na odjeljenje i pojavi se ona da radi prekid trudnoće. U tom momentu za mene ona više nije ne gleda kao lekara, već kao nekog, mislim, sad da se ne izrazim pogrešno, ali prosto moje mišljenje u tom momentu bilo, priučena doktorka. Čini se tako izražava i ponaša. Ništa, ja se okrenula i izašla, rekla suprugu da idemo, ispričala kasnije šta se desilo. I sad, hajde da vidimo šta ćemo dalje da radimo. I znači vi ste otišli kući? Mi odlazimo kući, jer su meni rekli da ja idem kući. I ništa, dolazimo kući i hajde da vidimo šta ćemo da radimo. Vi se tu konsultujete sa advokatom, gledate koje su vaša zakonska prava, znači razmatrate sve opcije. I ono što smo pronašli, to je da po zakonu Republike Srbije ja imam pravo na prekid trudnoće, da je genetsko savjetovalište potpisalo, da ja znači imam potpuno urađenu invazivnu znači potvrdu, sve prosto uslove imam da... Sve je legalno, da. Naravno. Znači sve je išlo legalnim putem. I u tom momentu mi krećemo da šaljemo mailove Ministarstvu zdravlja, nikada mi niko nije odgovorio, Zaštitniku građana, nikad mi niko nije odgovorio. I na kraju Narodnom frontu ste žive mailove koje se prošle iz Narodnog fronta. U jednom momentu mi je stigao mail iz fronta od njihove socijalne službe gde su mi rekli imate pravo da dođete na prijem kad god. Znači, nema pravo niko da vas vrati, dođite slobodno na prijem i ukoliko bude problema, dali su mi njihov broj telefona, pozovite nas. To je znači socijalna služba fronta koja je u sklopu bolnice.
Tako da naredni dan, znači nakon toga, ja odlazim na prijem, ponovo da pokušam da vidim šta se dešava. Boga mi ste se vi navozali. Iskreno, znači, pritom kažem, to je sve bilo šokantno za nas, znači vi znate da u drugom stanju dete vam je bolesno i nema leka za to. To je teška odluka uopšte i da donesete o prekidu trudnoće. Kako da ne? Kažem, to je bila naša odluka na osnovu celokupne situacije, znači kad smo sve sagledali, to je ipak naša odluka i sad to celokupno maltretiranje koje traje, ništa, ja sam došla ponovo odlazim znači, na prijem, ponovo me prijavljuju tu na šalteru, pa opet znači idem na savjetovalište za trudnice na pregled, tu dolazim, eto već medicinska sestra, meni vraća dokumentaciju i kaže dokumentacija vam nije kompletna. Ja kažem, dobro, šta fali od papira, mislim, jer prošli put nije falilo ništa, u čemu je sad razlika. Pa kaže, ne, ja sad vremena svakom ovde da objašnjavam ponaosob šta fale vam papiri, nosite ovo. Ja kažem, neću da nosim, znači morate da me primite, vraćate me već drugi put, sad stvarno već nema smisla, mislim, o čemu se radi. I tu sam ja bila malo glasnija, ona malo glasnija i ona u jednom momentu, jer je to u prizemlju, rukom ovako poziva nekoga i naravno dolazi obezbeđenje. Pretpostavljam da mi izbaci napolje, tako. Sad već u tom momentu i suprug moj se uključuje jer je video da se nešto dešava i sva sreća izlazi doktorka, opet sad neka druga doktorka. Šta se, kaže, dešava i ja sad kažem, mislim, na šta on dići, objašnjavam tu šta se desilo i ona žena uzima moju dokumentaciju i kaže, zašto hoćete da vratite ženu kad ona ima apsolutno sve, znači sve papire. Ajde, kaže, uđite u ordinaciju. Ja sam ušla, ona me pregledala, fina, ljubazna doktorka, jako pregledala me, rekla ništa, imamo sad znači, papirologiju koju treba da popunimo i vi idete na odeljenje. Znači nema rasprave. Ja odlazim na odeljenje, to je odeljenje visokorizičnih trudnoća na 4. spratu, odlazim tu i naravno trebam da čekam da se oslobodi krevet. I tako čekam od nekih 8 ujutru do bogali skoro 4 popodne. Sedite na hodniku. Naravno, ja nisam bila usamljena. Imala sam još 2 žene pored sebe. I mi sedimo tu, čekamo. Oko nekih možda 1, pola 2. Glavna sestra baš tu na hodniku. Skupila je sve sestre tu iz mene. Kaže, profesoru Mikoviću je nestala radna bluza. Znači, mora da se nađe po hitno. Svi odlaze sa odeljenja. Znači, odeljenje je prazno. Nema medicinskog osoblja, samo pacijenti. Svi odlaze, traže tu bluzu, ajde, vratiše se posle nekih 45 minuta, otprilike. Pronašla se. Pronađena. Pronađena, da, ja u tom momentu ne znam ko je profesor Nikolić, nemam pojma. Kasnije sam znači, saznala da je to zapravo načelnik, odnosno direktor. Glavni i odgovorni. Onda opravdano. Onda je opravdano, da. Sedimo mi tu i dalje i čekamo i u tom momentu u Srbiji je ponovo buknula korona i ministarstvo je izdalo naredbu da pacijenti ne mogu da se šetaju po hodnicima, nema poseta, znači ništa. Moj suprug je samo uspeo da mi donese hranu, da jedem nešto, jer ipak od 8 do pola 4, znate, sedite i čekate bez hrane, bez vode, bez ničega. I mi sedimo i dalje tu na hodniku i taj profesor Miković se pojavljuje. Kažem, ja opet u tom momentu ne znam ko je. On i kreće da viče na nas 3, zašto mi nismo u sobama, pa ministarstvo je izdalo naredbu, pa korona, pa odmah da smo ušli u sobe. Jako vidi pored nas, to znači torbe naše sve. I tu je žena jedna rekla, pa vi vidite, mislim da mi ovde čekamo sobom, mi nemamo krevet. Ništa, on se okrenuo, otišao negde, nakon toga dolazi ta glavna sestra koja kaže, znači, da, častite, našla sam vam krevet, ali bukvalno tim reći. Bravo. Ajde, dobro, mi krećemo, znači ja krećem da uđem i u susret meni ide žena koja nosi torbu, koju su oni otpustili iz bolnice da bi mi imali krevete, vidite. Žena kaže, ali ja čujem, znači, taj razgovor, žena kaže, ali mom mužu treba samo 2 sata da stigne do Beograda, što mi niste rekli ranije. Sad ona ide da sedi na klupi umjesto mene. Ajde, ništa, primili su nas
primili su me u sobu, inače to nije bila soba gde leže inače žene za prekid trudnoće, to je bila soba u kojima leže uglavnom žene od carskog reza. A tako da sam ja tu ležala sa jednom ženom koja je neki problem imala sa gvožđem, pa je bila na održavanju trudnoće, i druga žena, blizanačka trudnoća, koja je isto imala neki problem, znači pa je tu ležala, nas tri smo znači tu, dolazi u doktorka tu da nas pregleda, mislim ne da nas pregleda, nego prosto da pročita naše vizita. Dijagnoze, da, ili šta već, kako ti stoji. I meni donose papir, neki papir koji sam ja trebala da popunim za tu komisiju, da dobijem odobrenje komisije, i tad su mi rekli sutra ujutru je komisija i nakon toga će se raditi instilacija, to je inače intervencija, se tako zove instilacija. U tom momentu, znači, suprug i ja smo odlučili da zamolimo primarijusa Dobrosavljevića da li bi on mogao da uradi reviziju, jer prosto, znate, prva trudnoća, mi planiramo ponovo svakako da se ostvarimo kao roditelji. Ja poznajem dosta slučajeva koji nakon spontano, nakon revizije, gde su žene nakon toga imale problem sa ostajanjem u drugom stanju. Primarijus Dobrosavljević u tom momentu je radio dosta složenije operacije. Procedura. Radio vantelesnoj oplodnji, znači, da kažem, opet, mislim, ja se ne razumem u medicinu, ne želim da vređam nikoga, ali prosto revizija nije nešto toliko komplikovano u odnosu na ono što se bavi. On je rekao, nije nikakav problem, ja hoću, ukoliko me budu pustili, znači, da uđem u salu da odradim. I u tom momentu, znate, vi ste u haosu potpuno. Moj suprug je čak njemu rekao, u redu, doktore, mi ćemo to da platimo, gde je on rekao, pa ne trebate da platite, pretpostavljam da Vera ima zdravstvenu knjižicu. Mi smo mislili da platimo doktor, a ga, eto, prosto kažem, ga častimo. Tako da, znači, naredni dan ja se pripremam za instilaciju. To je intervencija koja je predložena kao najbednija da se uradi, jer je to već bila skoro 15. na 16. nedelju trudnoće i oni su predložili, znači, instilacije. U suštini, kako su oni meni objasnili, je zapravo izaziva se spontanim, tako što se jedna velika igla isto uvede u stomak, gdje se izvuče plodova vota i koliko sam razumela neki rastvor se ubaci, gdje se detetu zaustavi srčana radnja. Znači, oni su mene pripremili za intervenciju naredni dan, ja sam dobila odobrenje od komisije, otišla na još jedan pregled i sam poprilično neprijatan, gde se nalazi u toj prostoriji, to je jedna velika ordinacija, gdje je bilo jako puno studenata, jako puno doktora, neki sede tu na stolu, neki su na mobilnom telefonu i tu se prosto radi pregled. Nakon toga sam odvedena na pripremu za intervenciju, priprema prošla uredno isto ljubavna doktorka. I sada dolazi moment gde oni meni rade intervenciju i to je ono što kažem, gde sam ja tu prvi put videla zapravo da stomak treba da bude sterilan potpuno, znači kako se izvodi. Znam da sam ušla tu i da je opet bilo nekih 7-8 studenta, meni nešto bilo neprijetno, iskreno, nije mi bilo u tom momentu da sad sedi njih dosta tu, kažem, dosta je to opet za mali prostor i da gleda tu kako se radi ta intervencija i ja sam rekla medicinskoj sestri da želim da studenti izađu, gdje ona meni rekla zašto, znači šta je razlog, ja sam rekla prosto ne moram ja ni da objašnjavam neke sad razloge svoje, to je po zakonu Republike Srbije, prosto ne osjećam se pristojno da oni, prijetno da oni budu tu, gdje ona meni rekla, ma da, vi kad dođete ovde sve znate šta je po zakonu, ajde tamo lezi da završiš to i to je to. Tako da i studenti ostali? Ostaju, da, naravno. Doktorka je isto jako ljubazna i fina, ona mlađa je doktorka, nekako meni se učinilo da je malo uspaničena bila u tom momentu, krenula je da radi intervenciju i u tom momentu i njoj se prebojila igla na tom ekranu, gde ona kaže ja sam izgubila iglu, ne znam gde je, dolazi druga doktorka da joj asistira tu, pomogla joj je. I ajde, urađena instalacija, nakon toga ona meni kaže sad idete u sobu i čekate znači da krene spontano. I kada će krenuti mi to ne znam. Može da krene za 2 sata, može da krene sutra,
znači ne zna se. Ja dolazim u sobu, ono što su mi rekli, nemojte samo da jedete i da pijete, zbog prosto revizije, jer će, naravno, daći mi anesteziju. Ništa, ja se vratila u sobu, legla i tu sad vi čekate. Uveče je došla vizita gdje meni kreće medicinska sestra da da injekciju. I ja je pitam zašto je ta injekcija, ja nisam pod terapijom, kaže ovdje piše da će vi ste pod terapijom, ja kažem nisam, šta je injekcija, recite mi, sad ona je meni rekla naziv injekcije, ja ne znam. Ja kažem, a nije to za mene, gdje žena preko puta mene kaže to je moja terapija, ja to primam. Gdje tek tad ona uzela sam u kreveta taj karton u listu i pročitala i rekla, pa dobro, mislim i sve i da sam vam dala, kao ništa mi ne bi bilo, to je nešto, ne znam ja šta. Imaju i oni pravo na grešku, ja i to. Aha, dobro. Da, i negde oko Majko, za 3:30-4 ujutru meni je krenulo krvarenje i onako blagi neki bol. I ja naravno nisam imala pre toga spontani prva trudnoća, znači ne znam kako je bila spontani. Rekli su mi da prijavim svaku promenu koja se dešava, znači da prijavim na dežurnoj medicinskoj sestri ili doktoru. Da. Ja sam na hodniku u toj ordinaciji tamo gdje se nalaze medicinske sestre, pronašla jednu medicinsku sestru gdje sam rekla, objasnila šta se dešava i da je krenulo krvarenje. Onda mene pita koliko krvariš? Ja sam rekla, pa mislim onako nešto, kao u ciklusu kad sam. Dobro, kaže, ajde skini se da pomedam. Ja kažem, dobro, mislim, ok, jeste noć, nema tu nikoga. Šta će se sad skidati, mislim, na sred hodnika. Jer mogu da uđu tu, ne znam. Ma kaže, ajde skini se, pokaži mi tu ako hoćeš. Nećeš i nadad. Tako da šta će tu prinuđeni, eto, to. Mislim, ja sam je pokazala, da, i ona kaže, meni ma nije, to je tek krenulo krvarenje. Ti od sad lepo idi što češće na toalet. Kad uđeš u toaletu, to stvarno postoji, ja do tada nisam pratila pažnju, stvarno ima. Kad uđeš, u toalet, sa leve strane se nalaze lopate. Znači ideš što češće na WC, uzimaš tu lopatu svaki put. Sad ja u tom momentu ne znam šta ona možda hoće da mi kaže zbog tog krvarenja, kao ajde da ne pravi tu sad, da možda će krenuti obilnije krvarenje, nemam pojma šta se dešava. Ona kaže, uzmeš ti tu lopatu i vodi, znači napinješ se i vodi računa da ti plod ne ispadne u WC šelju, da si tad nije bilo jasno, nego da ispadne na lopatu, jer ukoliko ti ispadne u WC šolju, ja ga neću baviti. Znači, njoj je dosta već, jer očigledno, znači to se dešavalo i pre mene. I kaže, kad pobaciš, znači, kažem, meni je bilo jasno o čemu ona priča. Kad pobaciš, ti dođi do mene ovde, ja sam ovde negde, bukvalno mi je tako rekla, donesi tu lopatu, nemoj ništa da gledaš, krvarit ćeš ti, to isto kao nemoj da obraćaš pažnju, neko počistiti, i samo mi donesi, bitno mi je, kaže, da ja imam plod, jer ja kad te odvedem na reviziju, ja moram da nosim plod na patologiju, znači ne mogu bez ploda. Ja sam ovako, znači, šokirana. Šta pričati? To uopšte nije pod zakon. Znači, u 21. veku žene treba u stvari same da to reše u WC, u bolnice. Mislim, u lopatu. Znači, u lopatu, da ne pogreše. Da. A tu su stvarno lopate. Znači, tu stvarno postoje lopate. I sam ja njoj rekla, znači, to ne dolazi u obzir. Znači, to nije po zakonu. Imam pravo na osnovu svog zdravstvenog osiguranja koja plaćam. Ja imam pravo na zdravstvenu zaštitu, na negu, da znam koje su moja zakonska prava. Ja ću vas da prijavim. I sad rečenica koju ona meni rekla, koja u suštini bila tačna, kome ćeš, kaže, ti mene da prijaviš 3:30? Ajde, kaže, prijavi. Što u suštini jeste bilo tačno. Znači, užas jedan blagi. Wow. I ništa, sad ja se okrećem, vraćam se u sobu, po momentu vi shvatate da je to jedno opšte rasulo u toj bolnici, da to nikad ništa ne zanima, da prosto ste sami. I ja sad šaću, pozivam supruga, kome naravno nisam rekla detalje, jer opet razmišljate u tom momentu, sad ja njemu da kažem šta se desilo, da on dođe u bolnicu, da napravi haos, šta će se desiti, pa uhapsit će njega, naravno, mene će verovatno da nisam normalna, ne znam, da rasuđujem, zna, znači zašto on prođe kroz glavu. Ja sam samo njega pozvala i rekla da sam počela da krvarim,
I ćemo da zovemo doktora Dobrosavljevića, iako je to 4 ujutru. Sad će. Gdje je on pozvao, doktor se naravno odazvao pozivu, ja sam se čula sa njim preko poruka, gdje je on pitao koliko krvarite, znači kakvi su bolovi, sve, i objasnio da je to tek početak, da ukoliko dođe do nekog obilnije krvarenja, da opet da ga nazovem, znači da ja imam pravo, objasnio mi ponovo, potvrdio ono što sam ja već znala koje su moje zakonska prava, da znači neće verovatno doći do pobačaja do ujutru, da, ali kažem opet da imam pravo na lekara. Ja sam tu ostala u krevetu do 7 ujutru, krvarila jesam, već je počelo jače krvarenje. U 7 ujutru su stigli lekari smena i mene su odmah pregledali, gdje je doktorka rekla da je zaustavljena srčana radnja detetu i da je došlo do spontanog, da me vozi u salu i da već je meni krenuo da curi, znači vodenjak. Tu dolaze opet 2 medicinske sestre koje kažu, jer vi možete da hodate. Ja kažem, dobro, kaže, ajte i ponesite tu vašu torbu, jer vi kad dolazite u front, u Narodni front i u bilo koju državnu ustanovu na intervenciju, oni vama kažu šta sve treba da ponesete. To bi pomoglo, znači kofer. Da. Gdje sam ja, sad ću sad uzimam. I ti tako sve to iz tebe ide i sve i ti nosiš fino svoju torbu i sve, jel? Ja nosim svoju torbu i sad meni je bilo jako neprijatno jer prosto ostavljam, znači, trag za sobom. Bože. Gdje one kažu, pa dobro, doći će čistačica pa će počisti. Inače, stvarno, ne mogu da kažem, jako je čisto i uredno, stvarno higijeničarke vode računa. Ali prosto, mislim, ne želite, eto, kažem, da nekom drugom pravite posao. Da. Ništa, ja sad tako idem i blizu lifta nas sreće doktorka jedna koja ih pita, gdje ste vi krenule sa ovom ženom? Kaže, vodimo je u salu. Zašto, kaže, žena nije na krevetu? Vi vidite, znači, jer i krvarite i, kaže, mi curi mi vodenjaci. Kaže, odmah da ste našli krevet. I ajde, našli su one krevet. Vidno, iznervirane. Ko sad mora to da radi, jel? Pa moraju sad mene da guraju. I to ništa, ajde. Stigli smo do sale, stavljaju me na krevet i tu se ništa ne dešava. Znači, ja ležim tu na krevetu, nemam pojma. Dalje ne znam šta će sve da se dogodi. Znači, vi tu krvarite, tu mi je bukvalno pukao vodenjak, znači ja sam kompletno mokra, studenti tu prolaze, mislim, oni non stop negdje šetaju, idu i sad ja zaustavljam, 1, 2, 3 sam zaustavila da ih zamolim samo da li mogu da taj čaršaf te presvuku ispod mene, jer je to već kraj septembra, bilo je hladno, ja sam potpuno mokra, znači kompletno mokra spavačice i već počinjem da se tresem. Jer mi je hladno, mi je, znači, sam taj osjećaj, znači, naravno, mislim. Sve tu nije prijatno uopšte. Gde oni meni kažu, ma da, hoćemo, sad ćemo, važi, vraćamo se, naravno ništa od toga. I došla je doktorka, jedna samo pregledala me jednom i rekla, uskoro ćete pobaciti. I onda dolazi tu 2, 3 studenta koji vas išto pregledaju, ništa ne govore, vi nemate pojma što se dešava. I u jednom momentu došla je, ja pretpostavljam da je to bila ili načelnica tog odeljenja, sale ili kako god, koja je rekla, ova žena ovdje leži dugo, šta se ovdje dešava? Ova druga doktorka rekla, pa ona je za prekid trudnoće, objasnila šta se dešava, nažalost prva trudnoća, dobro mislim, ajde završavajte to, mi treba krevet, gotovo. Aha, to je. Ja rekao, zabrinuta za tebe bila. A tako. I dolazi druga doktorka, pregleda me i kaže, brzo ćete pobaciti. Sad ona je tu i odjednom se dolaze studenti tu i stvarno meni su krenuli bolovi, nisu to neki jaki bolovi, jer je to opet bila rana trudnoća, kažem. To se desilo za nekih 10-15 minuta od tih kontrakcija kad su krenule, gdje sam ja rodila mrtve dete. Tu su oko mene studenti, jedan student kaže, a šta je ovo dečak? Gde mu ova koleginica kaže, pa mogu kolega, da vidite da je devojčica. Pa ne vidim koleginice, mislim, nisam dobro video šta stvari. Sad već mi je tu, znači, bilo preko glave, gde sam ja rekla, ajde lepo studenti da izađu i da se sklone. I stvarno ne mogu da kažem, doktor mi je rekla da izađu. I sad, znači, ona strah, treba da se radi revizija, doktor Dobrosavljevića nema.
On je bio tog dana na medicinskom fakultetu, ali ja kažem hvala mu najlepše jer je požurio zapravo. Čovjek je ušao, znači stvarno vidno zadihan. I ovo je meni bilo odmah mnogo lakše kad sam ga videla. I gdje je došao, rekao sad ćemo da uradimo reviziju. Došao anesteziolog da mi da anesteziju. Krenuo da viče zašto je Bronila ubodena u, tako beše, desnu ruku, a ne u levu. Ja naravno nemam pojma. Tako da sam ja bila potpuno izbodena i sa jedne i sa druge strane. I onda mi doktor Dobrosavljević kad je video da ja tu ležim potpuno mokro, znači sve, on je rekao, nemoj ništa da brinete, ja neću ništa da radim dok ne krene da deluje anestezija, samo ću prvo prosto da promenim čašafe i da očistim to sve cinture. Stvarno, kažem, to je bilo onako grozno. I ja tu kažem, opet to nije njegov posao, ali opet to je, znači, lekar. Wow. Završila se revizija gdje je on meni rekao sačekaj da se probudim iz anestezije, gdje je rekao sad je sve u redu, prošla intervencija uredno, dalje će vam lekar koji vas bude pregledao reći kad treba da dođete na kontrolu i to je to. Ja sam otišla u sobu na odeljenje 3 gdje je totalno druga priča. Tu je kao da ste u privatnoj bolnici, znači svi su fini, svi su ljubazni, ja tu očekujem isto da će da dođe do haosa, međutim ne, dolazi fina medicinska sestra koja kaže hajde polako da ustanemo, ja ću sa vama malo da prošetam. Imate, znači, fantastično medicinsko osoblje, od lekara preko medicinskih sestara, svi su super, svi znaju koju terapiju treba da primite, apsolutno, znači onako kako bi trebalo da bude u bolnici. Totalno neka dva različita sveta, kažem, u odnosu jedno na drugo. Jedino što kažem su servirke jako grozne koje nose hranu. Ja sam još bila ošamućena od anestezije, to je bilo vreme ručka, moj krevet je gledao baš na vrata gdje je ona rekla servirka kad je donala hranu, a ti kaže, jel planiraš da ustaneš da jedeš nešto danas ili ne? Tu je žena koja je ležala sa mnom rekla, žena je tek sa intervencije, uzeću ja sam i pa dobro, kaže, mogu ja sad sve da vas služim, međutim, nije meni, da vam postala, nije meni igrala. Tako da ja sam nakon 2 dana otpuštena, izašla sam iz bolnice i došla kući, pozvala doktora Dobrosavljevića nakon mjesec dana jer je pisalo da treba da se uradi kontrolni pregled. Pitala ga da li ja moram da se vraćam i Narodni front ili mogu to privatno. On je rekao to je vaš izbor kako god vi želite. Ja sam otišla, prvo što sam poželjela da uradim nakon možda neke već 2 nedelje od prekida, otišla sam da odjavim svoju zdravstvenu knjižicu, to jeste je poništim. A moja zdravstvena knjižica je dan danas poništena, ja je nemam, ne idem na državnu ustanovu jer mislim da tamo prosto nemam šta da tražim. Nemam želju da platim nekom da me maltretira, jer ono što često ljudi u Srbiji zaboravljaju i što se često provlači, a to je da mi imamo besplatno zdravstveno osiguranje. Ne, ja sam svoje plaćala, a nažalost eto, dobila sam šta sam dobila, tako da više ne plaćam državno zdravstveno osiguranje i ne lečim se državno. Neverovatno, zaista. Šta ti misliš, ovako, eto, ispričala si nam svoje neverovatno grozno iskustvo, grozno, bukvalno. Ja nisam imala priliku toliko često da čujem ovakve priče. Da, žene možda prijavljuju, ali anonimno neke vrste tog akušerskog nasilja. Šta ti misliš zašto se većina žena plaše da pričaju o tome? Šta je glavni razlog? Pa glavni razlog, ja mogu slobodno da kažem, jeste i dalje taj primitivizam koji vlada kod nas, a to je prosto, vi prvo morate da imate podršku svog partnera. Znači, moji suprug i ja smo zajedno prošli kroz sve ovo i ako neko može da kaže, ma dobro, šta to je za muškarca ništa, to je svakako bilo i njegovo dete i on je to isto jako teško podne, ali je bio uz mene i kao što je uvek uz mene i on je neko ko je rekao da, treba da pričamo o tome javno. Sada problem, znači dolazi isto do problema, mi kad smo se i odlučili da pričamo o tome javno, vi morate da shvatite prosto gdje živite i da ćete biti otuženi od strane familije, od strane ljudi koje poznajete, da će svako to da komentariše na način
na koji on eto, to vidi. Mi smo se susretali sa raznoraznim komentarima od toga zašto nije rodila dete sa Downovim sindromom. Tako je prosto, Bog joj dao tako. Nikakva hrišćanka nije vernica, oni slave slavu, a prekidaju noću, gase jedan mlad život, ubijaju dete. Znači, vi se susrećete sa time. Onda na koje on govori, pa dobro, zar si ti očekivala da ćeš roditi zdravo pravo dete u 37. godini? Pa imate to. Bili su po brodovima, zaradili pare, mislim nisu to da se razumiju, oni smo mi zaradili milione. Sad kupili kuću, ne znam, kupili su tu zemlju i sad misle da će da imaju dete. Pa ne može sve odjedno. Pa šta sad oni pričaju javno, to hoće da postanu poznati. Mislim, po normalan preko toga bilo šta želi da postane preko toga, van svake pameti. Kaže, ja sam izašla da pričam javno, ne bi li se možda nešto promenilo, eto, i prosto da žene znaju da nije to usamljen i da nije ovo usamljen slučaj, znači da se dešava i da nešto treba se menja. Tako da vi dobijete osudu od okoline. U mojoj drugoj trudnoći vrlo brzo dovodila, nakon 5 meseci. Smo opet se posavetovali sa doktorom Dobrosavljevićem koji je rekao, napravite pauzu od 4 meseca, mi smo se odlučili za 5 meseci. Ja onda ostajem u drugom stanju, onda kreću ponovo komentari, a šta ti opet hoćeš da imaš dete? Pa jesi sigurno da će ti ovo biti zdravo? Šta, opet si trudna? Nisi valjda opet trudna? Pa pogledaj, pa ti si nešto puno mršava, da li dete napreduje? Pa šta ćete sada radite, mislim? Kako to sad odjednom? Zašto to odjednom? Znači, to su komentari, ja kaže se... Tome nema kraja. Nema kraja, ja sam groznije komentare dobijala u drugoj trudnoći nego u prvoj, pa kad sam se porodila 1000 pitanja, a sve u redu sa bebom. A mislim, je li dobro, sve okej sa bebom. I dan danas se to provlači kao, je sve u redu sa detetom, iako je Eleonora je dobro napredno dete, mislim, razvija se kao i sva druga deca. I dalje se tu provlače, kažem, ta pitanja. Pa onda imate osudu od, recimo, neke isto, kažem, familije, kaže, pa sad svi znaju da ste vi imali dete s Downovim sindromom. Pa da, to je. Da vi pričate o tome. Znači, glavni problem smo mi sami, niko drugi. S tim što opet kažem, suprug i ja smo takvi da nas to uopšte ne interesuje šta će okolina da priča i prosto da kažem, ovo što je se desilo, prosto nam je pokazalo samo koje ljude treba kompletno da isprišemo iz svog života, a sa kojim ljudima, eto, možemo da pričamo o lepom vremenu napolju i to je to. Pa da, baš sam htjela da pitam, mislim, kako ste uspjeli da se uopšte nekako ogradite od svih tih komentara i prvi i drugi put? Pa prosto, znate kako, ja sam neko ko je porastao u porodici, mogu da se zahvalim, opet kažem, mojim roditeljima, koji su jednostavno, kad je familija u pitanju, odavno razlučili ko je okej, ko nije i prosto to nekako na direktan način objašnjavali meni i sestri zašto neko nije okej, a zašto neko jeste. Znači, zašto treba postavimo granicu da nas ne vređa uopšte, da se ne opterećujemo ako je, ne znam, neki rođak rekao nešto ružno za nas. Tako da, što se tiče strane moje familije, mene to iskreno uopšte nije potreslo. Što se tiče supruga, on prosto jeste takav, on je okej sa svojom familijom do onog momenta dok su oni okej. Opet kažem, to su rođaci koji nisu bliski nama, ja ne pričam onda porodicu, brat, sestra. Ali to su, kažem, neke familije tamo od trine, tetke i ostalo, gde on, mislim, njega to uopšte Razumem. Da, razumem tačno. On je rekao, pa dobro, mi su takvi zli rođeni i eto, to je to. Što se tiče tih nekih poznanika, prijatelja, mi nemamo neki širok krug prijateljstva, znači ja imam svega 2 prijateljice, jer prosto ne mogu da pustim svakog u svoj život, tako je vreme. Tako da me ne potresa me to na ulici, šta će mi neko koga poznajem reći, pa šta si ti sad išla da pričaš, pa sad ceo svet zna, mislim, u Srbiji svi tebe znaju, jao, jadnica, imala je dete sa Downovim sindromom. Mislim da ih je više, te ljude koji su i pričali, tako više ih je potresla moja druga trudnoća, jer se valjda očekivalo da mi više nikada nećemo imati decu. Tako da ih je više to drugo onako potreslo, šta sad kao, oni će na kraju ipak imati dete. Tako da, eto, kažem,
Prosto samo to treba da se zanemari, ali ako nemate podršku partnera, onda je to stvarno, kažem, problematično. Ja. I zato prosto i ne pričaj. Onda je taj finansijski moment, znači šta ako meni opet zatreba ta bolnica, lekar, Da, šta će ako ću se porađati drugi put, na primjer, jest. ja sam znala da ću ići privatno i stvarno opravdali su sva očekivanja i više od toga. Kažem, to trudnoću je vodio primarijus Dobrostavljević, koji je stvarno čovek zna šta radi, koji nam je objasnio te prenatalne testove i treba da se priča o njima mnogo više, pa smo se mi na kraju odlučili za proširenu amniosintezu. Znate, nije ta invazivna metoda toliko strašna ako izvodi ekspert. Morate samo da izaberete kod koga ćete otići. Tako da, kažem, svega ima. Naš narod, to ti je to, neverovatno. Ali stvarno svaka ti čast za hrabrost pre svega. I htela bih još jedno pitanje da ti postavim za kraj. Šta bi ti htela možda da poručiš ženama koje su možda prošle ili trenutno prolaze kroz neki vid akušerskog nasilja? Pa, znate kako, prvo i ključno je da treba da se prijavi. Znači, prijavite i Ministarstvu zdravlja i Zaštitniku građana, ako već ne želite da idete na sud. Ja nisam išla na sud iz razloga što sam znala da od toga ništa neće biti. Ali prijavite, jer ukoliko imate dnevno, na primjer, pa i mesečno, recimo po toku meseca, a dogodi se da vi imate 100 prijava, nešto će morati da uradi. Da. Znači, ne treba držati prvo to u sebi, jer ja pretpostavljam da ja ne bih bila ni psihički okej kad bi to držala u sebi i prihvatila kao nešto što je u redu. Mnogima treba i, recimo da kažemo, psihička podrška. Ja sam u jednom momentu razgovarala sa svojom kumom koja je fantastičan psiholog, znači neko ko se bavi psihologijom, pa sam je pitala: Aleksandra, šta ti misliš, znači da li ja treba da razgovaram sa nekim? Da. Znači, ako vam treba psiholog, potražite pomoć. Jer nakon toga može da se dogodi da niste okej, da se razočarate, da prosto nikad više nemate decu. Ali o tome mora se priča jako. Jer sve dok mi budemo čutale, ništa neće da se menja. Znači, ako u jednoj privatnoj klinici može sve da funkcioniše kako treba, pa makar 50% od toga može da bude u državi. Ja ne kažem, nije država kriva, ne može država sada da utiče na kućno vaspitanje medicinskih radnika, ali može da ih kazni. Može da postoji finansijska kazna i gubitak posao i svašta nešto. Baš tako, naravno. To je prosto, mora se priča javno o tome. Pa ja isto mislim da je to najbitnije. Zato sam i na početku i pokrenula ovaj postup, jer se o mom problemu ne priča dovoljno. To je problem začeća i vantelesne oplodnje i svega ostalo kroz šta žene prolaze. I zaista mi je drago i sa kojim dostojanstvom u stvari si ti ispričala svoju priču, stvarno svaka ti čast. I ja se iskreno nadam da će tvoja priča da se čuje daleko. Inače, za vas koje ne znate, ovu priču sam pronašla, rekla sam to u najavi Centru za istraživačko novinarstvo Srbije, cins.rs. Možete da nađete sve o ovome istraživanju i da pročitate i čujete neke neverovatne priče zaista. Draga Vera, stvarno hvala ti još jednom. Ja obično kažem jao divna priča, ne mogu da kažem da je ovo divna priča, ovo je hrabra priča i ja se nadam da je ovo neki početak možda neke promene ili nečega većeg u našoj zemlji. Nadamo se, jel da? Hvala tebi inače što radiš ovakve emisije, pa da eto i mi imamo mogućnost da kažemo, da kažem, naša ne baš tako pozitivna iskustva, ali eto, ja se nadam da ukoliko budemo više pričali, doći će do nekih promena. Pa i ja se nadam isto. Eto, drage žene, ukoliko vas je ova priča potresla i treba da vas potrese, ukoliko vas je ova priča možda naljutila, onda definitivno mora da dođe do nekih promena, a ukoliko ste se možda pronašle u ovoj priči, znajte da niste same. I htjela bi još jednom da vam se zahvalim što ne okrećete glavu. Vidimo se uskoro. Ćao.